Degato, ajde zlato, ajde sa mnom celebrati. Ajde gato, ajde zlato, ajde sa mnom celebrati. S obzirom da mi 25. novembar 1918. obeležavamo kao naš nacionalni praznik, u sklopu tog nacionalnog praznika koji se poklapa baš za katolički svetac, sveta Kata, mi smo onda spojili praktično sa korisnim i napravili smo bal za svetu Katu i tako večeras mi posvećujemo, tako da kažem, Katama, Katerinima i Katicama ovo veče. Naravno, ljudi su prepoznali naš rad i trud i rado dolaze na naše manifestacije, tako i večeras kupili su se ovde. Mi ćemo biti dobri domaćini, malo smo pojačali što se tiče orkestar, u smislu da malo uvedemo neke promene i da što više ljudi, tako da kažem, budu zadovoljni onim što mi njima nudimo za jednu ovakvu zabavu kao što je bal za svetu Katu. Radili smo 3 godine, ali pod nekim drugim imenom, ali kao BKC radimo 18 godina u manifestaciju i ona je, tako da kažem,
postala je navika kod ljudi, uglavnom 50-60% klijentele je skoro ista ili slična, tako da mi se osjećamo jako dobro kad su oni tu, a verovatno i oni se dobro osjećaju, jer da se ne osjećaju dobro ne bi dolazili kod nas na naše manifestacije kao što je recimo ova. Sve je volonterizam, izuzev sada posluge konobara i kuvara. Čak sadašnji kuvari, što su jedan mladi par, to je uskočilo nam je u pomoć Kulturno-prosvetno društvo Jedinstvo Ečeg i oni su dali kuvare za ovu manifestaciju, da, tako da kažem, i mi ćemo njima to uzvratiti na nekoj od njihovih manifestacija, znači međusobno se dopunjujemo sa onim što nam nedostaje. Mi smo recimo nabavili pivce iz naše proizvodnje, mi smo ih danas trančirali, tako da kažem, zaklali i sredili sve to i oni su zaista najsvežije što se može pripremiti, priprema se piči i paprikaš, ili tako. Nabavili smo ostalo sve ono što je potrebno, a mnogi ljudi su nam izašli u susret i pomogli kao i svaki put, tako da glavna premija tombole organizujemo. Tombolu je televizor, a imamo preko 100 dobitaka raznih i vrlo vrednih koje su nam naši prijatelji dali u smislu da nam pomognu da ovakve manifestacije kao što je ovaj bal uspeju. Ja bih pozvala sve mlade, pošto je ovo jako lipo i lepo je da učestvuju. Isto smo tako učili u školi kako osvetuje Kati, da je 25. novembra i se obilužava se svake godine. Thank you.
pa kad sam bila mlađa, kući se obeležavalo skupljanjem rodbine i tako to, ali unazad jedno 20 godina sigurno ovde svake godine u kulturno društvo dođemo pa zajedno proslavimo. Prvo, mislim, sam program, druženje, pesma, igra, sam jezik, volim da čujem te svoje korene, jer takav posao radim da malo i književno treba raditi, a ovde, mislim, prija mi uhu da čujem i naš izvorni, taj bunjevački. Inače, moja mama je iz Stavankuta i svi moji preci su iz Stavankuta i ona je zadržala taj izvorni bunjevački jezik.